Ja se bojim da smo mi skliznuli iz onoga što se zove ozbiljno društvo i ozbiljna država. Poslednje čemu smo izloženi, da je predsednik države ide i spava u kasarni i peče palačinke u kecelji vojnicima, dok vam Albanci zauzimaju institucije na severu Kosova, otimaju ih. Pogledajte šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Ovo vam je pravi onaj primer, selo gori, a baba se češlja. Ali kažem, ključno je pitanje da što ovaj narod ćuti koliko dugo i na ovakav način. Dobar dan, poštovani gledaoci, veliko vam hvala što pratite novu emisiju na kanalu. Novinar gospodin Srđan Škoro je ponovo moj i vaš gost danas. Gospodine Škoro, poštovanje, hvala vam što se ponovo vidimo i zahvalan sam vam što ste prihvatili gostovanje ove emisije. Dobar dan i vama i vašim gledaocima i slušaocima, i meni je drago da se vidimo i čujemo, makar ovako. Gospodine Škoro, pa kako komentarišete uopšteno ovako stanje u društvu? Da li stanje u društvu se odražava i na vlast, ono, u smislu kakva vlast, takav i narod? Šta mislite, ili je to malo drugačije? Pa malo drugačije, ja se bojim da smo mi skliznuli iz onoga što se zove ozbiljno društvo i ozbiljna država. Ovo sve više liči na to, na jednu ludnicu u kojoj su pacijenti pušteni i upravljaju svima nama. Ovo poslednje čemu smo izloženi, da je predsednik države ide i spava u kasarni i peče palačinke u kecelji vojnicima, dok vam Albanci zauzimaju institucije na severu Kosova, otimaju ih, plene dokumentaciju, hapse ljude, jure do pola Srbije, nema vode, deponije gore, nezagađenost, da je haos potpuna u zemlji, vama predsednik sa keceljom u kasarni peče palačinke vojsci, i to u Loznici, da sa ženom i decom bude u tazbini gost i da se ponaša kako se ponašaju svi normalni ljudi koji imaju porodicu i koji imaju neke vrednosti, a ne ovako da mi danima gledamo gde će on spavati, šta će on raditi, na koji će način on davati ovu ili onakvu izjavu, i sada on ide i kao raspravlja sa narodom, gradi ovo ili ono. Mislim da je to stvarno užasno, poput onih raznih uključenja s kojima smo suočeni, sa svim onim tabelama, tablama, crtanjem, i to je jednostavno jedno iživljavanje nad narodom koji je ojađen, opljačkan i koji ne zna kud udara, a očigledno nije spreman još uvek da se pobuni na pravi način i u pravoj meri, da bi to ova vlast primila k znanju i da bi jednostavno više se sklonila sa ovoga što radi, ili bar se koliko toliko zapitala da li je moguće da smo mi doveli do ovoga do čega smo. A nekako me, gospodine Škoro, sve ovo posjeća na neki moderni reality, 24 sata non stop neka zabava. Pa to i jeste reality, samo što snimaju neki drugi, Željko Mitrović to time rukovodi, i oni kad prestanu sa onim stvarnim realitijem, vama počinje ovaj politički koji vodi Vučić. Eto, kad je već u Loznici, mnogo bi bilo pametnije da ode u Tršić i da tamo pozove članove vlade da se malo opismene, da nauče slova poput Ane Brnabić, ovi koji sriču, a malo taj kraj, malo Vukov, malo neke priče, malo neke kulture, malo nekog znanja kojim je neophodno, a koje su oni pogazili, zgazili, kao sve u ovoj zemlji. Kažem vam ponovo, pogledajte šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Ovo vam je pravi onaj primer, selo gori, a baba se češlja. A gospodine Škoro, a ovaj narod koji je i dalje letargičan? Ne, nažalost nije. Pa kažem, mozgovi su isprani, ljudi jednostavno su izgubili pojam svesti, šta to znači biti čovek, šta to znači biti komšija, šta to znači biti Srbin, šta ili bilo koja druga nacionalna manjina koja ovde živi. Jednostavno su se ljudi pogubili i oni su postali poslušnici i veruju sve što im se servira i što im se kaže. Pogledajte, Vučić je obrazio da je neki mesija, mi se njemu obraćaju sa komandante. Pazi, nije nikakav komadant, a on valjda
time pokušava tim dolascima besmislenim i sumanutim u te kasarne se dokaže da on nešto važa mnogo, da naručuje rafale, imamo mikove, ovo ono, da ne ispriča da mi jedino te rafale možemo da koristimo za napade na Rusiju, jer za ove okole kad bi nas ugrožili mi ne smemo da ih koristimo, pa druga stvar što oni ne bi mogli ni da polete bez koordinacije sa NATO snagama. Tako da su to sve sumanute stvari, kažem vam, namenjene da se prikriju mnogo ozbiljnije, da se prikriju sve strahote koje ovaj režim učinio i napravi, koji tek ima namer očigledno još da pravi. I u tom smislu ljudi mu daju podršku, vi kad se izmaknete malo od Beograda, kad odete u neke druge gradove po provinciji, kad vidite koliko teško i koliko užasno živi taj narod, kako mu ništa ne smeta, pa ste, oni su u Barajevu, u Beogradskoj opštini organizovali kontramiting, gde su ljudi izlazili i govorili nema veze što nemamo vodu već 2-3 nedelje, bitno je da nam Vučić uplaćuje penzije na vreme. Sad možete misliti kakva je svest tih ljudi i oni su sigurno oduševljeni kad vide Vučića u Kecilji kako peče palačinke, a kao zabrinuti su toliko za Kosovo i Metohiju da ih jednostavno nije briga šta se tamo događa sa našim narodom, kao što nije briga ni Vučića, ni ovu vladu, ni bilo koga, je već jednostavno gledaju što duže da produže svoj boravak na vlasti, jer je boravak njihov na vlasti faktički obezbeđenje za boravak na slobodu. Strašno, kažem vam, strašno je to, ljudi su izgubili ta svojstva, eto, kažem vam, ljudskosti, izgubili su pojam šta je šta i uopšte kako drugi ljudi žive. Mi stalno slušamo šta nam se servira, a suština je da smo mi ono toliko prezaduženi, toliko ojađeni kao narod, da jednostavno očigledno nema spremnosti, nema mogućnosti da se ti ljudi u onim razmerama u kojim bi morali da se pobune, pobune zaista, jer sve ovo što imamo i te proteste, ovo sve to nedovoljno da bi se na pravi način uzdrmo ovaj režim, a pre svega mora da se postavi njemu pitanje njihovog opstanka i ostanka na vlasti, a to mora da učini ovaj narod je zaboravio da je on nosilac suvereniteta, da je on taj koji odlučuje, da je upravo on taj koji bi mogao da postavlja i standarde i granice ponašanja ovakvog i onako, ali nažalost umesto da imamo demonstracije u Loznici protiv toga, da tamo ustanu ljudi, svi koji su protiv Rio Tinta, i da mu dođu ispred kasarne i demonstriraju i noću i danju 24 sata, onda bi priča bila drugačija. Ovako, dogod je ovo, dogod se to kao toleriše, dogod on se ponaša ovako kako se ponaša i bukvalno radi šta hoće, do tada će nam biti ovako kako jeste. A gospodine Škoro, šta mislite, kada smo mi zapravo postali država koja je skroz okupirana, to je, da kažemo, neka vrsta kolonije? Pa, kažem, mi čak i nismo ni kolonija, mi smo neka polukolonija, ne znam šta smo, mi smo neko polurobovlasničko društvo gde ljudi jednostavno smatraju da im je čast da budu robovi jedne stranke, jednog čoveka, nekih ljudi na vlasti, i da im to obezbeđuje. I kao što veruju da je on izgradio sve ove puteve, taj te puteve izgradio narod. A oni su se u te puteve i sve što je izgrađeno ugradili. I kad budemo počeli da pričamo o tome koliko su se ugradili, koliko su para na sve to što su, kako kažu, oni izgradili, ugradili, onda će se druga pesma peva. Ne znam kad je počelo, ovo traje predugo, mislim da je jednostavno ta jedna hipnoza možda još počela još od 45. Jednostavno jednom rušavanju svih vrednosti i ljudi kao činjenice da uspravno hodaju, da imaju svoj stav, da smeju da razmišljaju svojom glavom, to je ubijano sistematski godinama, decenijama, i onda smo sad upali u ovo što je onako najgori izdanak svega toga zajedno, gde mi jednostavno nemamo očigledno kao narod, nemamo snage da se pobunimo i da jednostavno iznesemo to, jer ljudi
idu onom linijom manjeg otpora, samo ja život imam, bolje da ga provedem i ovako i onako nego u nekim problemima koji mogu nastati, i ova vlast se potrudila da, da mnoge ljude dovede do takvog očajanja da oni jednostavno ne vide drugi izlaz osim da podržavaju ovu i ovakvu vlast. Iako mnogi od njih znaju da je to sve pogrešno i jako štetno, ali jednostavno nemaju ni hrabrosti ni volje da se tome suprotstave na pravi način. A šta mislite, gde su po nama bile te istorijske mogućnosti i gde smo pravili te greške da promenimo ovakav sistem? Mi pravimo greške, što bi se reklo, od prvog srpskog ustanka. Mi nismo, evo, više od 200 godina, nismo u stanju da napravimo državu. Znači, kad kažem državu, to da se znaju njene granice, da se znaju ko su njene institucije, koja god je dinastija, vlast, da li je republika, kraljevina, ono da se zna neki red i da tamo rade ljudi koji su kompetentni i stručni. Mi to nismo uradili. Mi smo sve ono što smo sticali ili što je bilo ljudi gledali da razvali. A posle 45. to sve kao bila neka društvena imovina koja je preko noći postala kao privatna, i tu ko se snašao, snašao se, i sada suštinski mi nemamo svest o tome. Evo, mi sad živimo trenutno u državi za koju ne znamo koje su nam granice, za koju ne znamo, priča, ljudi se privode, optužuju za rušenje ustavnog uređenja, a ustavno uređenje predsednik države ruši na dnevnom nivou, svakog dana. Znači, ustavni sud se ni za šta ne oglašava, osim kad ga aktiviraju ovi sa vlasti i kažu me sad morate da uradite ovo ili ono. Znači, niko ne reaguje. Pogledajte u kako nam je stanju Akademija nauka, kakav je u stanju univerzitet, da Vučić pokupi sve te dekane i da im drži tamo predavanje, da niko od njih ne ustane i ne održi mu u 10 rečenica jedno predavanje ili mu odgovori, jer oni znaju da su tu voljom te i takve vlasti, da su, da ih ovaj može promeniti, njima odgovara da uživaju te privilegije, ali onda se postavlja pitanje kakvi ste vi profesori, kakvi ste vi dekani i šta onda čovjek može da očekuje tih ljudi, a šta tek onda, onda se čude što se ne bune studenti, pa što bi se bunili, koga, u koga oni da se, na koga oni da se ugledaju, kad je sve tako, i tako vam je svuda. I kad vi začeprkate po svim tim opštinama, zdravstvenim ustanovama, firmama, ovim ili onim, vi ćete videti sličan ili isti haos, vidjet ćete ljude koji nemaju kvalifikacije i nisu kompetentni i kao ljudi da rukovode tim firmama, i vidjet ćete jednu propast opštu za koju svi registruju, ali jednostavno nemaju snage da kažu čekaj stani, ajde da podvučemo crtu i da počnemo da, da gradimo ovu našu kuću, ovu našu državu od temelja ponovo, da vidimo gde smo mi, šta su naši, šta su naše želje, kako mi uopšte želimo da živimo, u kakvoj zemlji želimo da živimo, kako mislimo uopšte da opstanemo na ovim prostorima sa ovakvom vlašću, a pogotovo oni koji dižu obe ruke i obe noge, ne bi li ova vlast ostala što duže, iako znaju da je to kontraproduktivno, iako znaju da je to poražavajuće za ovaj narod i za ovu. Zašto Zapad toleriše ovo stanje u našoj državi? Mislim, sigurno da zna da se ovde vlada autokratski, da se kontrolišu mediji, da se jedan čovjek bukvalno pita za sve. Nemoguće da to ne vide. Po vide, naravno, šta njih briga, oni ne žive ovde. Oni ovde dolaze i završavaju sve poslove za njih. Vučić im završava sve prljave poslove i interese koje oni zatraže od njega, i više od toga im daje i njima, njima više ne treba. To vam je to, znate, komunizam kad je uvođen, Čerčil je izgovorio onu čuvenu rečenicu, što dajete Jugoslaviju da bude komunistička, pa kaže nećete vi živeti tamo, živeći tamo neki drugi. I to vam je tako, tako i oni imaju tretman kolonijalni, imaju tretman kao prema afričkim plemenima, da li će se ovde kopati, da li će, to će neki narod, neki Srbi ludi dozvoliti ili neće dozvoliti,
ali njih to ne zanima. Sve ono što našta su osjetljivi u sobstvenim zemljama, to naravno ne važi za nas i zato imamo ovo što imamo i zato imamo, nema pritiska, pritisak je jedini koji osjeća, to je na Vučića, pošto je on maksimalno ucenjen, oni ga drže za sve ovo što on radi, imaju ga, znaju ga, ali je problem zašto se ovaj narod naš ne buni i zašto ovaj narod sam, nezavisno od stava zapada, neki ovakav ili onakav, ne pokrene nešto i ne uradi i da što pre krenemo da se ponašamo kao civilizovan narod i da radimo na tome da ova država postoji narednih 100-200 godina kao i narod koji ovde živi. A da vas pitam, na primjer, zašto je onda Zapad želeo onako silno da smeni Miloševića, ako mu Vučić ne smeta? Pa zato što Milošević nije sprovodio ono što se tražilo od njega. Znate, u tom smislu Milošević je odbijao, on je kao neki, uvek se pričalo da je to Srbin koji je najviše puta bio u Americi. Jedini Srbin Milošević. Znači, prosto je neverovatno kako on te svoje veze bankarske stvaraju Jugoslovensko-Američku banku sa ovim Rockefellerima što se sada spominju i sa svim poznati to 80. godine. I on je, nažalost, zatupljenošću ideologijom komunističkom nije otvorio za Srbiju ono što je mogao da otvori, a to je, ako ništa, bar da postanemo koliko toliko demokratsko društvo i koliko toliko jedna ozbiljna država upravo sa pametnom podrškom i sa pametnim i stvarnim ulaganjem tog istog Zapada. On se sa njima dokačio, šta su oni tražili, možemo nagađati. Za uzvrat, to on im on nije dao i onda je od čoveka koji je glavni mirotvorac na Balkanu, bio je u dva maha balkanski kasapin i onda su oni sve učinili da ga smene i da dođe neko drugi koji će im ispostaviti ono što oni traže. I upravo je to ona zamka u koju je upao Zoran Đinđić, jer nije verovao da će Zapad ići tako daleko i tako je izgubio glavu, verujući da će oni ipak, da je njima stalo da ovde imaju neku demokratsku državu, da će uložiti u nju sredstva. Međutim, kad je krenuo, kad je ono što ušao u avion i krenuo da pilotira ovim brodom što se zove Srbija ili avionom koji se zove Srbija, onda je video da tim brodom upravljaju neki drugi i da oni postavljaju ništa manje zahteva od onih koji su postavljali Miloševiću, čak su mnogi od tih stvari bile brutalne jer su od novih vlasti očekivali da im to odmah ispuni. I u tom smislu je taj pokušaj demokratije uvođenja koji kakav god, koliko god bio težak i koliko god ostao nedovršen, on je praktično slomljen upravo stavom Zapada i merama koje su oni donosili i određivali gde će biti Srbija, kako će ona izgledati i na koji će način se ovde funkcionisati. U ostalom, oni su i pomogli da dođe ova ekipa na vlast koja sada vlada 12 godina suvereno, pljačka, otima, radi šta god hoće i za sve ono što bi se kod njih većina od ovih iz vlasti našla u zatvoru, oni ih ovde primaju, dočekuju ili dolaze kod njih u posetu kao da se ništa ne događa. Složit ćete se sa mnom, gospodine Škoro, na primer, sve što je Zapad tražio milom prvo za nas, oni su na kraju uzeli to silom. Dakle, mi smo, da kažemo, u nekoj mat poziciji da mi moramo da damo nešto milom da ne bi dobili silom kao za vreme bombardovanja. Pa šta mislite, koliko je teško i danas voditi zemlju u takvim okolnostima? Naravno, ništa nije lako. Nije lako voditi zemlju, nije lako u ovoj zemlji živeti, nije lako ništa u ovoj zemlji nikad bilo. Ali ako se prihvatite nečega takvog, iako za to imate neko poverenje građana, onda ste vi dužni da brinete o svim građanima i da brinete i u toj državi i kako će ona izgledati i kako će se u njoj živeti. Međutim, mi smo svedoci da toga nažalost nema i da postoje samo interes i lično te stranke koja je na vlasti i određenih ljudi koji u
tome imaju najveću čar i koji jednostavno funkcionišu po principu ajde mi bolje da mi uzimamo i tako rade. E sad, kažem vam ponovo, problem je na sami. Šta mi hoćemo? Da li mi baš hoćemo ovo? Jer ako mi hoćemo baš ovo, onda je to zabrinjavajuće. A ako nećemo, onda se postavlja pitanje zašto ništa ne preduzimamo da se bilo šta promeni. Znači, nezavisno od stava zapada ili istoka ili bilo čega. Tako da, zaista je zabrinjavajuće do koje granice smo mi se pretvorili u tu koloniju. Ovo delo je najviše liči na jednu ozbiljnu okupaciju u kojoj takozvani nekada, kako se to govorilo, domaći izdajnici i sluge okupatora jednostavno rade šta hoće i sprovode volju tih koji su ih doveli i koji su im omogućili da tu sede i sa saznanjem da ih mogu kad god hoće ovi promeniti. Ali kažem, ključno je pitanje da što ovaj narod ćuti ovoliko dugo i na ovakav način. A šta mislite, da li aktualnom režimu zapravo odgovara, recimo, da se izvlače pod parolom, da kažemo, pa znate, pritiska na zapad ili velike sile za neke stvari, pa moramo eto, da pokleknemo pod pritiskom. Vjerojatno i njima i to ide u prilog. Pa nema šta, njih zapad podržava, ne mogu oni, ako vi posmatrate, njih zapad podržava maksimalno, tako da tu nema tih pritisaka kojih ima, ako ih ima, na vama je da se oduprete i da se borite protiv tih pritisaka, ne da ih prihvatate ad hoc i da još pojačavate vi tu celu stvar, odnosno da im ispunjavate i više od onoga što traži. Kaže, na primjer, u Kosovo i Metohije svog tog bombara potpuno je nejasno zašto i koji su interesi tih zapadnih sila, kad je svakome jasno da Kosovo i Metohija ne može nikad biti država. Znači, to je apsurdno, to jednostavno ne postoje, oni ne mogu da funkcionišu, nemaju kapacitet da to budu. Oni mogu biti, eto, okupirana teritorija strane NATO-a ili mogu da budu u sastavu Srbije ili da ih ovi sajedine kasnije Albaniji da se pravi tako nešto. Ali sami za sebe da postoje, tamo prvi put kad se bude podelili pasoši i budu mogli da ide, tamo će se ispraziti, tamo će svako ko bude mogao da hoda ima da pobegne u Evropu ili svet bijan. A tako da niko neće hteti tamo da žive. A Kosovo već više puta kroz svoju istoriju Metohija bilo ispražnjeno pre svega od Srba, pa su onda ovi došli, pa onda ponovo tako, pa tako da ništa to neće biti novo, ali se postavlja pitanje zbog čega se Srbiji oduzima to pravo i zašto oni žele tu da budu na takav način prisutni i zašto se sve to, ako se to sve znalo i ako su im to bile želje, zašto se sve to nije mnogo bolje ispregovaralo još i pre Miloševića, za vreme Miloševića i tako dalje. Mislim da je bilo prilike da se nađe neki modus koji bi u ovom narodu i ovoj državi omogućio da daleko kvalitetnije i bez toliko stresova, pretnja, pogotovo da se izbjeglo to strašno bombardovanje i sve njegove posljedice koje trpio mi danas. Da li Zapad po vama ima plan za Balkan, recimo da postoje što više malih državica koje su konstantno u sukobu jedne sa drugima i da ne postoji jedna država koja je, da kažemo, jača od ostalih? Pa oni su već praktično to i napravili, to je rascepkano, znate vi kad pogledate, čak i ovo je na priče, Bugarska je ispražnjena, svi su otišli, nema stanovništva, sve ove male, pa ste Crna Gora, to ona zavisi isključivo od pomoći Zapada, ona ne može isto da funkcioniše, Severna Makedonija, takođe, Srbija je tu onako najžilavija što se tiče toga, Hrvatska, pogledajte, svi se žale, Slovenija se uklopila kao jedna mala državica u sve tome, da li je Slovenija, da je Lihtenštajn, da li je San Marino, eto, to je tog nivoa, tu uopšte se više nikova ni ne osvrće na to šta je to i kako je to i sigurno da oni
eksperimentišu i da, sad je samo pitanje šta dalje hoće sa ovim prostorom, a očigledno hoće da ga drže na obodu Evrope kao jednu tampon zonu između Turaka i Bliskog istoka, čemu smo inače kroz istoriju i služili, zbog toga i ginuli, i tako su i nastale sve naše krajine, odakle smo, zahvaljujući i Miloševiću i ovoj vlasti radikala, koji su sad ponovo presvučeni u naprednjake, pogubili i sve te krajine i sva ta svojstva. Mi smo izgubili svojstva naroda koji se bori za slobodu, koji se bori za sebe, koji se bori za pravdu. Mi jednostavno nismo više taj narod, nažalost. I očekivanja naša i vraćanja na te priče i ovo sad nema što i mi razgovaramo, mislim da su dosta uzaludna u nadi da će se to negde probuditi, ali sumnjam, jednostavno izvršena je neka čudna ono lobotomija ovog naroda i on je potpuno otišao u nekom pravcu koji je za naše istorijske prilike neprepoznatljiv. Šta mislite, da li od te borbe za slobodu smo prešli na borbu za golu egzistenciju, a da kažemo mali broj, da kažemo tih ljudi koji imaju kapital, oni jure za tim materijalnim vrednostima? Dobro, naravno, vama je borba za slobodu je i borba za egzistenciju. Vi kad se izborite za to, vi ste se onda izborili za jedno i za drugo. Problem je što ljudi to ne žele da vide i što oni borbu za egzistenciju shvataju kao poslušnjstvo i kao izvršavanje volje drugih ljudi. Naravno da ovi koji imaju sredstva gledaju kako da ih izvuku, gledaju kako je što više da otmu, gledaju kako što više da opljačkaju, zato što ovde za njih zakoni ne važe. Ne važe ni za mnoge strance, ne važe ni za domaće. I oni jednostavno koriste tu priliku. A niko ih ne suočava sa tom mogućnošću da će jednom kad tad morati da odgovaraju, jer da toga ima, manje bi se i oni ponašali ovako kako se ponašaju, manje bi se bahatili, manje bi se bogatili, pa bi onda bilo automatski više i sredstava i mogućnosti za takozvani običan narod. Pa evo, gospodine Škoro, bili su i protesti oko litijuma u našoj zemlji. Ja ne znam, baš sam ispratio, da kažemo, događaje, ali ja iskreno ne znam nijednog onog vođu protesta. Kao da su došli odjednom i sad došli na tu govornicu i tako pričaju te neke floskule koje slušamo duži niz godina. Pa ne znam, ali po ovome kako sada izgleda, znate, Vučić očigledno je napravio sebi omiljenu opoziciju, koja praktično više i nema, ona i ne postoji, ona je zvanično ukinuta u Srbiji, imate ljude neke koji se to tako, koji imate neke stranke i držne ideje, ali suštinski u poziciji je slomljena kičma, u čemu su i oni sami topli. I onda imate te takozvane sad ekološke aktiviste, koje takođe, kako ja gledam sa strane, Vučić sad pravi taj spisak omiljenih, jer oni zaista, kada gledate sve te njihove nastupe, oni ne ugrožavaju Vučića, oni ne spore njegovu vlast, oni ne ulaze u sukob sa režimom, naprotiv, oni se sad drže teme litijuma, a tu jako malo ima ljudi koji bilo što znaju ozbiljno ekologiju, oni jednostavno, eto, to je kao eko pokret, pa sad svako ko se pobuni ili govori protiv litijuma, on je ekološki aktivista, to nema blage veze sa suštinom. A suština je da je i taj litijum i svi ti rudnici koji nisu samo litijuma koji će oni da izgrade i sve što se dešava, to su posledice. Uzrok je ova vlast i Vučić. Ukoliko se uzrok ne ukloni, ne vredi ovo sve nikako i zato ovi protesti sami po sebi ne donose ništa jer nisu politički artikulisani, a morali bi prema ovoj i ovakvoj vlasti. Znači oni moraju pre svega da budu u zahtevu, a to je rušenje ovog sistema i ovo što oni njima prišivaju, a onda se oni pravdaju i kažu pogrešno, oni nas pogrešno optužuju, mi nećemo da rušimo Vučića. Da je iole ozbiljnije, da je iole napetije, drugačije bi se on ponašao i drugačije bi on priče pričao. Lako mu se može i ovo što ste i vi rekli, mi imamo reality,
gledamo to kao da je normalno, ponašamo se kao da je to sve što gledamo normalno, a duboko je i ozbiljno bolesno i strašno je uopšte čemu smo mi sve izloženi i šta sve trpimo i zbog čega. Gospodine Škoro, kako komentarišete recimo ono kada je Vučić bio u Loznici, sad priča oko litijuma i sve ostalo i poveo ženu koja poznaje tu oblast ekologije i ona zapravo priča protiv litijuma na istom tom skupu, kao da je on no, protiv toga na neki način, ali ne može, vjerojatno je nešto rekao strancima što mora da sprovede. Obeću, pa dobro, on u svakom slučaju sigurno imate neke ventile gdje traži nekakvo odlaganje, neku pauzu, jer vidi da ovo ne može da prođe, ovo ne može čak da prođe nikod ljudi koji glasaju za Srpsku naprednu stranku. I onda on, gledajući to, vagajući sve te, sva ta istraživanja i kako on sad to pokušava nekako da prenese na rate, pa ono, nećemo ove, nego ćemo za godinu, dve dana, ne bi li taj pritisak nekako oslabio, a on će svakako, on zna šta je kome obećao i zašta, i sigurno da će ga ti kojima je obećao mnogo žešće pritiskati nego što ga pritiska ovaj narod u kolitijuma, a trebalo bi da bude obratno, trebalo bi to da bude stalni pritisak. I evo sad dok mi razgovaramo, vi ne znate šta su naredni potezi, to je sve bilo u bu, po nekim gradovima, eto, organizuje se tu i tamo neka podrška, skupi se 500 ili 1000 ljudi, što je dobro, jer se pre toga nije skupljalo ni 100, ali sve to zajedno nema nikakvog efekta, bio je taj veliki protest u Beogradu i šta ćemo posle? Šta ćemo dalje i zašto se mi samo bavimo litijumom, zašto se ne bavimo Kosovom i Metohijom, zašto se ne bavimo ovom ekonomskom propašću, zašto se ne bavimo pljačkom i otimačinom od strane ljudi koji nama vladaju. Mislim da bi to bio korupcijom koja je ono među prvima u svetu, kriminalom koji je ušao u sve pore društva, i to bi trebalo da budu teme u sve ovo što se zove ekologija, jer ekologija je i čišćenje od kriminala. I za sada je isključivo boji ovih spolja i onoga šta oni mogu mu oduzeti i šta mogu prema njemu primeniti. Za sada se on delimično samo plaši, on se plaši naravno sve vreme naroda, ali taj narod kog se on plaši još uvek nije ustao u onoj meri da bi on to osetio i da bi bila ozbiljna prpa i kod njega i kod njega. A da li se znaju neki podaci recimo na evropskom ili svjetskom nivou koliki je stepen korupcije kod nas? Ja znam ranije, na primjer, kada sam bio mlađi, znam da su uvek prednjačili recimo Rusija i Ukrajina kao vrh, da kažemo, korupcije u jednoj državi. Mi spadamo u te zemlje gde ono nema, gde korupcija je jedina slobodna ovde, znači sve drugo je zarobljeno, zarobljene su institucije, korupcija se odvija ono potpuno kao slobodna trgovina, kao offshore zona, tako da je ovde korupcija uračunata u sve i sa korupcijom se ide u svaki posao, u sve te nazovi izgradnje što oni pričaju i to je po svim standardima, mi smo ono strašno visoko smo kotirani u tome, za sve drugo smo nisko pali, ali što se korupcije tiče, tu smo onako baš se vinuli u nebesa. Tako da eto, imamo čime da se pohvalimo i čudima da se Vučić ne hvali time koliko je uspeo da dogura i šta sve je korupcija napravila od ove države. A ne znam, jeste primetili, on stalno pominje taj Expo 2027, kao da govori da ću ja da vladam još par godina tu sigurno, bez problema. Ne znam, jeste to primetili, kao da ono govori sigurno će 2027. ja ugostiti sve te ljude i sve ta biznisa. Pa, Expo je završnica pljačke, evo nije. Tako da, zato on to računa, to je ta završnica, on će učiniti sve da do tada ostane na vlasti, ispunjavajući želje pre svega zapadnim moćnicima. Ovo što se tiče Kosova, on je praktično i Metohije završio sve, tamo nestaju posljednje trunke srpske države i srpske državnosti, znači tamo uskoro neće biti ničega, a bojim se da
da vrlo brzo neće biti ni Srba tamo više, odnosno da svi oni koji ne budu mogli da odu, oni će ostati, a to će biti mizeran i mali broj i time će Vučić zajedno sa Kurtijem zaokružiti tu svoju kosovsku politiku na način na koji ni jedan vladar u istoriji Srbije nije tako nešto uradio. Pa da li se zna, na primjer, koliko smo zaista u minusu, govorim što se tiče ekonomije? Znam, na primjer, kada su oni dolazili na vlast, neko od njegovih ljudi je rekao da kada su ušli u kasu od Demokratske stranke, kaže, tamo nije bilo ništa, nismo imali nikakvog budžeta, sve je bilo u minusu, a vidimo da je danas minus nenormalno veliki u odnosu na ono što je ostavila Demokratska stranka. Po zaduživanje je ogromno, to nije nikakva tajna, mi nemamo evidenciju koliko se oni na koji način zadužuje kod Kineza, kod ovih, znači, nekontrolisanih, znači ovo preko Evrope se zna otprilike šta i kako i uglavnom je to nešto namenski, a ovo sve je tamo netransparentno i mi zapravo ne znamo, mi ćemo se iznenaditi kad jednog dana Kinezi budu preuzeli većinski deo, a već ima priča da oni mic po mic preuzimaju delove zemlje i da će na kraju se naplatiti, jer Kinezi nisu ovi drugi, znamo kako su prošli Grci sa Pirejem i Lukom i kako te stvari nisu za šalu i kako će u jednom trenutku đavo pokucati na naša vrata, a onda će biti kasno da bilo šta preduzimamo, jer dok je ove i ovakve vlasti, mi ćemo nastaviti da se zadužujemo nenormalno i jednostavno u jednom momentu kad neko bude normalan, ako ikada dođe neko normalan na vlast, on će moći samo da proglasi opšti bankrot i nastaće onda ozbiljni problemi i za penzije, i za plate, i za ovaj narod koji je već prošao i inflacije, i nemaštine, i svašta nešto. I tako da mislim da nam tako nešto samo ne da nam ne treba, nego da će to biti jedna kolektivna sahrana jedne države, jednog naroda. I naravno, tema za razmišljanje zašto smo i kako smo uopšte dozvolili da nam se tako nešto dogodi. Prvo kako da nam se dogodi Vučić i ekipa, a onda kako da dozvolimo da oni rade sve ovo što rade godinama, decenijama, ne kažem. Evo, gospodine Škoro, prošlo je možda mesec i jače, na primjer, kada ste bili meta ovih režimskih medija, pa kako sada sa ove tačke gledišta gledate na ceo slučaj? Po što da vam kažem, to je slika onog stanja što sam krenuo s početka, da mi živimo u ludnici, što je opasno, što oni rade to nekontrolisano, što oni jednostavno se ponašaju tako što im se može i rade bukvalno sve na način da im se može, jer im se niko ne suprotstavlja. Taj progon i hajka na mene je zaista nenormalan. Vi ako sad pričate nekome, bilo kome ko ne živi ovde, da sad ja izađem i ispričam, čekajte, 24 sata se najavljuje emisija gde kaže obratit će vam se predsednik države Aleksandar Vučić, koji će odgovoriti na pretnje koju uputio njemu i njegove porodice Srđan Škoro. I onda ide Kajron i imate najavu dva dana te emisije, da ne govorimo da se izjašnjavaju cela vlada, sva ministarstva, državni sekretari, ceo vrh Srpske napredne stranke, javna preduzeća. Mislim, kažem, to je prosto neshvatljivo i to je kao ono nalik 1948. kad se ono mesne zajednice, sad svako nalazi način da se dodvori, onda verovatno Vučić kaže niste ovo dovoljno, treba jače i tako dalje. Problem je što to sve stoji, ja naravno, na mene, ja divan je tekst napisao Ljubodar Stojadinović, je rekao da je um stvar koju ne možete uhapsiti, ne možete je ograničiti, to je suština, oni mene za jotu nisu u tom smislu pomerili, samo se vi pitate, ako sam ja zaista takav državni neprijatelj broj 1, onda ako sam to ja, onda smo mi jedna od najsrećnijih zemalja koja postoji na ovoj planeti. To sve rešivamo da
nemamo ni jedan ozbiljan problem. Međutim, naravno, sve je to jedna farsa, sve je to jedna priča, sve je to nešto. Da bi se zabavila svetina, da bi se bacila koska, da bi vi došli u jednu poziciju, se pitate gde vi živite, dok će ovo trajati. Kažem, što se mene tiče, ovo predugo traje. Ja sam 10 godina u nekom permanentnom sukobu sa njima i posle 10 godina ovo je, oni su otišli najdalje, umjesto da s godinama nešto jenjava i popušta ili ovako ili onako, oni idu, ide sve gore i gore, tako da se postavlja pitanje šta je sledeće, šta je sledeće što oni spremaju ne samo meni nego i ovom narodu i šta je sledeće što uopšte mi možemo kao ljudi da očekujemo od takvih medija, od takvih osoba koje tamo rade, od takvih ljudi koji su spremni da izmisle, slažu, da montiraju, da jednostavno da rade šta god njima odgovara i da misle u svojoj glavi da nikada za to neće. A da li ste imali podršku, recimo, od ovih opozicionih medija? Da li su možda i vas zvali da vam daju neku podršku zato što ste bili na meti? Ne, ja nisam bio pozvan. Verovatno mi je ta cela stvar sa mnom bila nezanimljiva. Nisam bio pozvan jednom da gostujem. Oni su prenosili šta sam ja govorio za Petu u intervjuima i dao te neke izjave. Jedino je danas napravio sa mnom 2 neka razgovora, 3, više se ne sećam i to su isto prenosili, ali da me pozovu, da gostujem zbog svega toga, da bilo šta odgovorim na zadate teme, ne. Tako da oni čak, kad ja i govorim na ovim nekim od ekoloških skupova, oni vrlo uspešno preskaču da saopšte da sam tamo uopšte govorio, bio i tako dalje. Tako da je to isto jako čudno. E sad zašto oni to rade, oni to najbolje znaju, kao i ovi sa vlasti koji to isto rade, prozivaju se, niko od njih nikada nije objavio ni jedan demant i niko nikada od njih nije me pozvao, iako mnogi od njih poznajem i oni mene poznaju, nikad nisu našli za shodno, kažu dobro, evo ajde, ti reci bar 3 rečenice u svoju odbranu za ovo ili za ono. To je jednostavno, mislim da je novinarstvo izgubilo svaki smisao u Srbiji, nažalost da je to ubijeno, da u redakcijama sede ljudi koji imaju vrlo malo veze sa izvornim i stvarnim novinarstvom ili čak nemaju uopšte, i da su ovo sad samo posledice koje mi registrujemo, vidimo, ali da to jednostavno, taj sunovrat, da tu nema mnogo pomoći osim kad bi neko napravio onako baš ozbiljne radikalne rezove, krenuo od početka da to diže i da pravi, ali ja ne vidim da je to interes, ni postoji interes u javnosti, ni postoji interes kod ljudi koji se bave tom delatnošću, da se bilo šta. Vidimo da su opasni, po znacima navoda, neprijatelji režima postali ovaj muzičar Topalko i Svetlana Bojkovića, sada im se pridružila i Severina. Pa da li ste analizirali onaj tekst koji je Severina napisala zbog Vučića? Pa je, nisam analizirao, kažem, to vam je dovoljno za taj reality. Sad zamislite, predsednik države, vrh vlasti, ono, bavi se Severinom, da li će ulaziti, raspravljaju se, dopisuju se, odgovaraju, i to vam je taj najniži oblik, najniži nivo, i to vam govori gde smo mi dopali kao društvo i ko su naši rukovodioci i predstavnici najviše. Pa ste prepisujete, dopisujete se sa Topalkom, Severinom, s onim, stvarno dno dna, i to dno koje smo mi probili odavno, to su samo rezultati i pokazatelji gde smo mi zapravo i na šta ovo sve liči i koja je ovo priča i ko može za to nešto da glasa i ko je taj koji odobrava da oni to rade i smatra da bi to tako trebalo. To je zaista onako za psihološku, medicinsku, kako god hoćete, jednu ozbiljnu sociološku analizu, da se utvrdi šta se to s nama dogodilo, da su nama takve stvari od Severine do ovog pečenja palačinki, do boravka u kasarni, do najave razgovora sa narodom, pa se onda odustane, pa onda razne takve neke budalaštine i gluposti, da je to sve nama
postalo sastavni deo života i postalo norma. To je zaista pitanje za sve nas, a posebno za neku struku koja bi mogla i morala time ozbiljnije mnogo da se pozabavi. Mnogo vam hvala, gospodine Škoro. Sad prelazimo malo i na ove strane teme, to je dešavanje u svetu. Kako ste videli uopšte proboj ukrajinskih trupa u same granice Rusije, ta eto, operacija Kursk? Šta se dešava sa Rusijom uopšte? Po tamo vam isto jedan raspad ideološki, kako god hoćete, životni sistema, imate ljude koji lepo žive, imate ljude koji gine i koji jednostavno ne žele više, to je ogromna teritorija, ogromni problemi su i to nije lako ni zaštititi, ni odbraniti. Drugo, postavlja se pitanje od samog starta svrhe tog i takvog rata i oblika i načina borbe. To što ste zauzeli, zauzeli ste, morali ste da postavite neke stvari, da kažete dobro, evo sad smo završili, to je bio naš cilj, mi nudimo mir, nećete mir, onda radite drugačije ovako. Ja stvarno ne znam kuda to vodi, osim što se verovatno određene strukture i u Ukrajini, i u Rusiji, i u Evropi, i u svetu bogate upravo na tom i takvom ratu, što na trgovini oružja, što na trgovini svih drugih stvari koje su neophodne da bi se taj rat vodio. Svaki rat je sam po sebi besmislen, ali ovaj je poprimio te oblike koje više, ja stvarno ne znam, sa velikom i ozbiljnom rezervom primam sve te izveštaje jedne i druge, jer to nije za verovati ni jednima ni drugima šta se tamo zapravo dešava i ko koga, ajde, jasno mi je da ovog Zelenskog drže i da ga drže u igri sve vreme za račun interesa ovih na zapadu i interesa njihovih kako će kada dođe vreme rasparčati Ukrajinu, ali se postavlja pitanje šta je tu pre svega ruski interes i šta oni na koji oni način razmišljaju. Treće, oni ako se bude produžilo, onda će se i bukvalno Moskva će mnogo ozbiljnije osjetiti taj rat kad počne na tvoj sobstvene teritorije da se odbije. A sve čine da do toga dođe, očigledno. I nisu mi jasni ti potezi, jer, kažem, ima i vojne i sve druge resurse. Odavno je trebalo da završava tu priču oko rata, ali, kažem, meni je način na koji se on vodi, front, rovski, te priče sa jednom ogromnom teritorijom koja se ne može pokriti i koja se jako teško pokriva, mi je potpuno nejasno. Da, apsolutno ste u pravu i koliko je tehnologija vojna zapravo i napredovala, ratuje se kao za vreme Drugog svjetskog rata, pa možda čak i prvog, i u Prvom svjetskom ratu su bili rovovi i pešadija i ostalo. Pa ne znam šta da vam kažem što se toga tiče, da li mislite da mi već živimo u nekom Trećem svjetskom ratu? Ja sam pomenuo malo pre tu operaciju Kurska, bila je bitka kod Kurska u Drugom svjetskom ratu, kao da je scenariju identičan na neki način. Pa dobro, ona je bila ozbiljnija tekovska bitka između Nemačke i možda završna posle Staljingrada, tu je pukla zvanično kičma Nemačkom rajhu i posle toga su sovjetske trupe tada samo napredovale prema Berlinu i ostalim prestonicama Evrope, tako da je tu odlučujuće bilo da li se bije i sada ta bitka za prevlast, ko će tu prevladati. Suština cele priče je Rusija, dogod posjeduje atomsko oružje, ona ne može da izgubi rat. To je jasno, valjda, ne znam kako to ljudima nije jasno, jer u krajnjem slučaju ako vide da gube, oni to mogu upotrebiti i onda posle se postavlja pitanje života i na planeti, u Evropi i tako dalje, i šta će sve biti. Tako da to tako gledano može da se posmatra kao neka uvertira u Treći svjetski rat. Ovo što se dešava u Gazi između Izraela i ovo, i to je neka uvertira, ali vidite da su oni uspeli za sada i jedno i drugo su kontrolisani, iako su je reč o strahovitim razaranjima i strahovitim pogibijama ljudi, posebno dece u Gazi, međutim niko se oko toga
mnogo ne uzbuđuje i to jednostavno traje sad dokle će, dok se ne umešaju neki drugi akteri, dok se ta priča ne razvuče na nešto drugo, a sad za to drugo vidjet ćemo da će do toga uopšte doći, na koji će način doći, ko će u tome svemu učestvovati, vidjet ćemo. U svakom slučaju, to su užasni ratovi, ali očigledno koji donose onima koji umeju da njima zarade kako treba, a zna se ko su ti ljudi u ogromne prihode i kojima se pune budžeti mnogih zemalja. Ne znam da li ste i gledali ono otvaranje olimpijskih igara, ona predstava. Šta mislite o svim onim skaradnostima tamo što su prikazane? Da li vas to iznenađuje ili... Ne, pa kažem, to je slika jednostavno jednog sveta, jedne Evrope koja nestaje u onom smislu kako smo mi poznavali, kao što smo mi nestali u onom smislu kako su nas nekad ljudi prepoznavali ili verovali da smo to što jesmo, a ispostavili se da nismo. To je jedna opšta dekadencija, jedno obrazovno zaostajanje, vrlo mali krug ljudi se školuje, napreduje, želi da znanje napreduje, ovo je sve postalo ono, supermarket, radiš na pumpi i to je vrhunski domet školskog sistema, a za one koji nemaju sredstava i nemaju mogućnosti, i to se svelo, na to se svelo sve. I nažalost, a ovi koji imaju znanja i saznanja, oni ili ne žele, ili nemaju dovoljno prostora, ali pre će biti da ih nije, da nemaju nikakav interes da se sukobljavaju i da zaustavljaju sve te tendencije u kom pravcu ide ovaj svet, a to je onako baš prilično bolesno i prilično onako ko kad se pričalo ono pred raspad Rimskog carstva i da jednostavno da se svet ceo neko više, neko manje raspada, ali to nije naravno razlog da se protiv toga ljudi ne bore, da ne ustanu protiv toga, da ne kažu mi ne želimo ovakav život i smatramo da je to pogrešno i tako dalje. Jer mislim da će toga sve više biti i sve ćete manje imati mogućnosti, pogotovo što su mediji kontrolisani, u tim medijima se upravo guraju te priče kao da su normalne, kao što kažem imamo to i mi na sceni kod nas i onda vam je to tako. Pa šta mislite, da li to Rimsko carstvo koje je bilo u zadnjoj fazi, da kažemo, tog uništenja, da li je to zapravo danas ta Evropska unija, uopšte Evropa sama po sebi? Pa u mnogo čemu liči, ona je već razrušena i ovim ratom i načinom na koji se oni upliću sve to po diktatu, naravno, Amerike, tako da je u mnogo čemu to podsjeća na taj raspad i da jednostavno morao bi da se pronađe, pazite, raspao se komunizam, socijalizam, paramparčad, raspada se kapitalizam i mi u suštini živimo u raznim zemljama, ali u toj nekoj mešavini ili ostacima onoga što je ostalo i do sada nije smišljen neki novi sistem i sad možda oni očekuju te veštačke inteligencije da se stvori taj novi sistem ili novi poredak u kome ćemo morati svi da živimo, a pravo da kažem, ja lično ne bih voleo to da dočekam i da ta robotika određuje kako ćemo i na koji način funkcionisati, a očigledno je da ceo svet klizi ka tome i da će to biti neizbežno ako pre toga neko ne bude pritisnuo to dugme za samouništenje i da onda više neće biti ni važno ni gde ste, ni šta ste, jer ćete jednostavno kao ljudska vrsta nestati, jer nestaju vode, nestaje sve više čistog vazduha, nestaju svi oni resursi koji su neophodni, koji su zemlju upravo izdvajali kao planetu od ostalih
ičim i idealnom za život, odnosno za ljude. Tako da to klizi ka nečemu što je teško sad u ovom trenutku definisati, ali u svakom slučaju nije dobro. Nadam se da će biti ljudi i biti pameti koji će uspeti da zaustave taj ringišpil u koji smo svi upali i okrećemo se dok nam se ne zavrti svima. Gospodine Škoro, vama mnogo hvala na ovom intervju, bilo je kao i uvek veliko zadovoljstvo pričati sa vama. Hvala i vama na pažnji i nadam se da će vaši gledalci gledati to u onoj meri u kojoj ih bude zanima. Hvala vam zaista od srca, a vama poštovani gledalci veliko hvala što ste gledali na ovu emisiju.